Glava 10. Potom car Asver udari danak na zemlju i na ostrva morska. A sva dijela vlasti njegove i sile i pripovijest o veličini Mardohejevoj, kako ga je car učinio velikim, to je napisano u knjizi dnevnika careva medskih i persijskih. Jer Mardohej judejac bješe drugi do cara Asvera i velik u judejaca i mio mnoštvu braće svoje, starajući se za dobro svojemu narodu i govoreći za sreću svega sjemena svojega.